nameće mi se jedno pitanje pre nego što krenemo u ovaj krug vezan za malo možda političke pesme, kako angažovane, u stvari sve su angažovane, ali tako. Zanima me koliko su vam uopšte te, koliko su vam je poezija pomogla u, ta takva angažovana poezija, koliko vam je pomogla u tome da postanete malo šire poznati i koliko vam se čini da ste uprko svim tim nagradama ipak postali poznati, koliko vas ljudi prepoznaju i na ulici, da li je to neka šira slava i koliko je poezija u stvari skrajnuta ili je poezija ipak uspela da izbori neko svoje mesto ili mi koji pišemo poeziju mislimo da smo strašno oštećeni, da smo negde stavljeni nepravedno po strani, to je neka uloga pesnika i to smo našli u ovom delu vaše Misliti sebe. Dakle, koliko vam je poezija stvarno pomogla da budete poznati ili mislite da ipak pesnik ostaje po strani nekako? Još uvek. Svakako, mislim, kompleksno je pitanje, ali svakako ostaje po strani i to su potpuno dva različita pola, taj neki javni život, ako se može reći tako, angažman, aktivizam i tako dalje u čemu učestvujem i poezija. Ovi ljudi koji su meni bliski nekako po tom, da kažem, političkom mišljenju ili koji su angažovani, oni uopšte ne čitaju recimo poeziju. Tako da ja nekakvo svoje mesto ili mislim već imam tu zbog toga što sam tu sa njima. Znači, nevezano. Reći će naravno pesnikinja, ali ništa to njima ne znači. Pre mislim da je to na neki način moje buntovništvo uticalo na nekakav moj status u poeziji, ali ne ovaj angažman direktan, recimo, ne znam, protest i to, nego to što ja govorim ono što mislim na skupštinama udruženja književnika, Srpskom književnom društvu, izašla sam iz jednog udruženja, iz drugog, pisala proteste protiv PEN centra i tako dalje. Znači, moj stav u odnosu na te stvari koje se dešavaju u toj oblasti književnoj, pa i to što sam se angažovala i govorila o lošem statusu i neadekvatnom statusu spisateljica i tako dalje. Znači, moguće je da je to uticalo, ali tu. Znači, posebno taj moj politički, da kažemo, bih odvojila od ovog književnog. Znači, angažovana sam i ovamo, ali na tim pitanjima koja se tiču književnosti, znači statusa prethodnica naših, mislim i to sam uređivala, pokušala da uređujem u prosveti, pa onda u Narodnoj knjizi, znači zapostavljenih spisateljica i na angažovanju oko pravljene antologije ženske poezije, kasnije i urbane, ali znači u tom smislu sam se angažovala, tako da su odvojene, priče su odvojene, znači to što je nešto politički ne bih rekla da uopšte interesuje. Da li poezija menja svet ipak? Da, teško je, nekada su pesnici imali prividno značajniju ulogu, mislim sada iz ove perspektive kada čitamo ili slušamo o pesnicima, skloni smo da pridajemo veći značaj njihovoj ulozi nekada ranije, ali mislim da je uvek manje više bilo tako da je poezija nije u centru. Znači, nije u centru. Nekad se možda više cenila, ali takođe na ovom kulturnom, u kulturnom miljeu, da se više cenila poezija, ali da je imala uticaja na samo društvo, ne. Ja se sećam, estradna poezija negde 60 godina postojala, pa je bilo dosta publike. Dolazili su da slušaju Bećkovića, Božidara Šujicu, Aleksandra
Sekulić i tako dalje. Evo, jedino je ostao ovaj Bećković, ako smem tako da kažem. Znači, više kao da se više čitala i cenila na neki način poezija, ali ili recimo u Rusiji takođe, između, znači posle revolucije, u stvari pre revolucije, je jedan talas bio pesnika koji su čitali pred u salama sa ogromnim brojem publike, a kod nas nije nikad toga bilo. Mislim, niti su cenili Dučića u njegovo vreme, niti su Vaska Popu cenili u njegovo vreme, osim u književnim krugovima. Ima se utisak da u vreme tog takozvanog socijalizma, komunizma koji je bio kod nas, pesnici su ipak imali, bili su zbrinuti malo drugačije. Nije bilo te slobode govora, ali je bilo ovako, imalo izdavačkih kuća, bilo je honorara, bilo je nekog normalnijeg ponašanja prema samim pesnicima. Sada su prepušteni, apsolutno prepušteni sami sebi. To je stvarno tako. Posebno oni mladi koji sad se pojavljaju. Sada se ne čini. Mislim, društvo je bilo uređenije, sad sviđalo se to nekom ili ne, pa su postavili izdavačka preduzeća koja su bila društvena i na neki način je to bilo pravednije jer su raspisivali konkurse za knjige. I u izdavačkim preduzećima su sedeli književnici, eminentni, ne znam, Pavić, Miodrag Pavlović, Stevan Rajičković su bili u Prosveti. Ja sam svoju prvu knjigu objavila u Prosveti, drugu u Nolitu, tu je bio Borislav Radović i Vasko Pop. Znači, to je bilo, jedan konkurs je bio u maju, a jedan u septembru, oktobru. I vi konkurišete između, ne znam, 100, 200 ili koliko već stigne rukopisa, oni odaberu 10. 10 rukopisa koje se štampaju. To mi se čini u redu sada. Možete da objavite ako znate nekoga ili ako vas neko pozove. Mislim, sada sa posle, ne znam, 15 knjiga mene pozovu, ali mladi pesnici nemaju načina mnogo za afirmaciju. Sada se u stvari jedna generacija, možda se i vidi po medijima, oni su krenuli malo agresivnije da nastupaju, mislim da ih ima možda čak 30 ili 40, izašle su dve antologije u Službenom glasniku poezije i proze, to jest priče, baš mlađih autora, mislim od 80. godišta pa nadalje, i oni idu zajedno, čitaju, ne znam, u Studentskom gradu ili već gde, imaju svoje kritičare, teoretičare, znači koji takođe pišu poeziju, ali se bave i teorijom, i onda ih oni na neki način zastupaju, i to je jedan, rekla bih, organizovan ulazak na književnu scenu. Oni nisu imali drugog izbora i to je sasvim legitimno što što prave na taj način. Ali je vrlo, mislim, nisam se bavila mnogo ovim pitanjem, ali to je ono što znam iz iskustva. Znači, ja sam objavljivala tako što sam davala knjige na konkurse, sada više nema konkursa, sada mi potraži Draško Ređep, imate nešto za mene. Na primjer u Kovu. Miličko, koji je uređivao Narodnu knjigu, recimo, ja sam imala fantastičnu saradnju sa njim, objavila sam i dve knjige pesama i jednu knjigu eseja. On je bio privatnik koji je propao, zato što je malo bio megaloman, kao što je sad Službeni glasnik, ali Službeni glasnik ima državu iza sebe. A on je bio privatnik i on je propao, ali eto, recimo, imala sam odličnu saradnju i razumevanje, on mi je davao mesečno honorar, mesečno, dakle da sam
podržavao, ne znam, Gorana Petrovića, Gordanu Ćirjanić, možda to... To nije moglo da obstane, očigledno. Da, do pre dve, tri godine, mislim, Gordana je Ćirjanić tako živela i objavljivala je samo u Narodnoj knjizi. Pa to je na neki način neka je vrsta i mecenstva, onog zaboravljenog. Ovi sada privatnici, ne verujem da nikom daju mesečno da može da živi, da piše knjige, ali eto, Miličko je propao.